Ja mislim da smo na ovom primjeru napada na Pavlovu porodicu mogli da vidimo sve, bukvalno smo sve nekako se odigralo pred našim očima, što možemo da vidimo. Dakle, ne samo, ovdje je glavna poruka ljudima, nemoj slučajno da ti je palo na pamet da si se ti uključio u politiku, to je pod jedan. Pod dva, ne budeš li govorio ili bar ćutao o ovim nepočinstvima, ne budeš li govorio pozitivno ili barem ćutao o ovome što mi radimo, slediti najgori napad, najgore optužbe. Nije toliko ni važno da li su one tačne ili nisu, ali ćeš ih dobiti. Mi o tebi znamo sve i slično. Zamislite, jedan ministar dođe i pokazuje, on nama je hteo da pokaže kako je on spreman. Sad ćete vi da vidite. Da vidimo mi sad šta ja sve ovdje imam u ovoj fascikli. On je čovjek došao s fasciklom. I sad, vidite, mi smo tu imali jednu jako emotivnu reakciju u Skupštini, a verujte mi... Da, to je bilo moje pitanje. Vaša reakcija je bila više nego emotivna, ali je bilo zanimljivo da vas iznenadio jedan prostakluk koji uveliko traje. Nešto vas je ovdje posebno... Pa mene... Možda zbog toga što su mi oca tako na sličan, mislim, ne poredim stvarno, nije to poenta, nego što su mi oca tako razvlačili. Drugo, pogodilo me to što je Pavlo je mlada osoba, što nema nikakvog razloga da se to dešava, što to dolazi u trenutku kada je ovaj čovek priča o tome da se zaustavi nasilje, a oni sprovode nasilje na njegovom porodicom. I još jedna važna stvar, nekako je uvek teže kad napadnu nekog drugog nego vas, sve nešto mislite, sami ćete se izboriti, a ovako imate želju da nekoga, barem na neki način, zaštitite. I ja stvarno mislim da je to bilo jedno onako, kažem vam, nije nas lako iznenaditi u toj skupštini. Svašta smo stvarno videli tamo, ali kad tako napadnu nekoga ko očigledno ne zaslužuje ni najmanji neki napad, vi morate, to dolazi nekako iz stomaka, da reagujete. Meni je stvarno bilo mučno, taj dan mi je bio možda jedan od najtežih. I nekako mi je drago da smo barem nismo dozvolili da se to normalizuje. Kaka god da je reakcija, bilo je reakcije, nismo dozvolili da to bude normalno i ne bih voleo da se uopšte igde pomisli da na to se treba navići ako želiš da se baviš bilo čime. Možda ste primetili u mojim obraćanjima da ja nekad apelujem na ljude čak i iz vlade ili čak i iz SNS-a da nešto urade. I to nije slučajno. Mislim da ovako velike tragedije, čak i kod ljudi koji možda rade nešto pogrešno po mom političkom uverenju, ipak postoji neka ljudskost, ipak postoji nešto kod njih, ili sam se ja barem naivno nadao, ja stvarno ne znam, ali jesam se obraćao njima više puta i sad sam se obratio nekima za koje sam smatrao da bi možda mogli kod sebe da probude nešto, barem da kažu, pa dobro čoveče, sve u redu, možda baš nije normalno da sad ti razvlačiš porodicu ovog studenta koji je pritom moj student. Možda nije normalno da sedi pored ovog Martinovića, da sedi Žigmanov, ministar za ljudska i manjinska prava, sa sve, to mi je danas upalo u oko, sa sve onom značkicom boraca za ljudska prava, svetska i slično. Čekaj, imao si ideju da zakačeš tu značku, nije te sramota da ćutiš. Pa možemo negde. I to sam pokušavao nekako da apelujem. Možda, dakle, ja apelujem naravno na građane pre svega. Znam ove ljude ko su i to, ali mislio sam da nekako možda ova tragedija bi mogla sve da nas prene nekako. Možda je prevelika cena da platimo kao društvo za ovo što su nam uradili. Nekako sam mislio, možda eto ima možda neko ko će reći, slušajte, meni ovo možda previše. Evo, okej, do sad sam išao vašim putem, išao sam za velikim vođom, smatrao sam da je to dobro za mene lično i za naše društvo, ali ovo je možda previše. Ideja je da se prikaže kako eto nije to samo neko opravdano nezadovoljstvo građana, nego ima tu nešto. I sad ljudi će reći, pa dobro, možda on i često iznosi neistine, ali ima nešto čim se to pominje. To je želja, da se napravi neko podozrenje ljudi prema protestu i slično. Ali ja bih pitao i te Nemce, je li to vaš partner? Je li to partner Evropske unije? Je li to čovjek s kojim vi pregovarate? Ja moram kažem da kao neko ko dolazi iz jedne proevropske organizacije koja je zaista smatra da je to naš cilj, put, strateški pravac, i ovdje sam kod vas govorio o tome puno, dakle smatram zaista da bi trebali da dobijemo neke jasnije odgovore od Evropske unije. Mislim da je dobro što su gospoda Nemec i Bilček dali to jedno saopštenje koje je podsjetilo na sve te izveštaje, rezolucije iz Evropske unije koji su došle, koji su zaista govorili o ovome što se dešava u Srbiji, ali da to možda nije dovoljno vidljivo.
Ali hteo bih samo da se vratim nešto na ovo što je gospodin Aleksić govorio, a to je, on je nekako prikazao da to, kako dolazi to nasilje od ljudi iz SNS-a. I zaista imali smo prilike da to vidimo i tu poslednjih par dana, baš ovi slučajevi koje je pomenuo. Ali samo da vam skrenem pažnju. Nije samo to od SNS-a pa da oni to sakrivaju. Mi smo imali u prvih nedelju dana nakon ove dve tragedije 438 novih bezbednosno interesantnih informacija koje su se desile u okolini škola. 183 puta je prećeno deci da se to nalazi u zvaničnim izveštajima. 22 puta pištoljem, 13 puta nožem. Imali smo povećanje od 122% slučajeva krivične odgovornosti. Znači, to se u tih nedelju dana svašta se desilo. Nije to samo neki SNS koji možemo da imamo na televiziji. Mi smo imali ozbiljno uznemirenje u našem društvu. A šta je njihov odgovor? Sve je u redu, sistem nije zakazao. Ja mislim da je to ključno i to vam je ovo što smo rekli da oni nas ignorišu i slično. Ne ignorišu oni samo opoziciju, oni ignorišu realnost. Što se njih tiče, ne brinu se oni o našem društvu. Oni samo čekaju da ovo prođe. Oni samo čekaju da se ovo završi, da se sklone, da mogu nastaviti da rade normalno po starom. Da nastave svoje dilove, da nastave da zarađuju na tuđoj nesreći kao što to radi Pink i Happy, da nastave da prosto isisavaju novac na njihovim to projektima kojima otimaju prirodu, javna dobra i slično. Pitanje je da li je nas kao građane ovo dovoljno nekako osvestilo da možemo da kažemo ne može više ljudi, prevelika je cena. Ja sam mislio, mnogi smo mislili da je cena prevelika i od toga da guraju reke u cevi, i od toga da srušaju Sava Mali, i od toga da pokušavaju Košutnjak, evo mi smo Košutnjak sada da poruše. Nema veze. Trebalo je ranije da ih zaustavimo. Dugo je spavala ta Srbija, često slušamo tu pesmu na ovim protestima i mislim da je odgovarajuća. Vreme je da sada krenemo u promene. A šta je vaš stav? Da li je izvesno da se zahtevi neće ispuniti i da sada treba da se smisli nešto drugo? Nisam siguran, ali reći vam, bilo je jako, mislili smo da sigurno neće niko podneti ostavku, pa je podneo Ružić. U redu, on je podneo ovih prvih dana, jeste im pokvario, ja mislim, on njihove planove. Mislili smo da je nemoguće da RTS izveštava sa protesta, pa evo nekako, kako tako izveštava. Mislili smo da su mnoge da neće, mislili smo da će prekinuti ovu sednicu, mi ne znam koliko ljudi znaju, mi smo našom zajedničkom akcijom opozicije, smo uspeli da ih zaustavimo u tome. Dakle, uspeli smo da ih sprečimo da otkažu ovu sednicu. Dakle, neki mikropomaci se dešavaju. Možda dalje više ništa od toga neće ispuniti. Ali ako neće oni da ispune, mi ćemo da ispunimo. Mi smo spremni da ispunimo ove zahteve. I ne samo ove. Kako? Šta znači? Mi moramo da ih... Znači, gledajte, mi se sada trenutno smo fokusirani na ove zahteve. Ali ja bih hteo vrlo jasno da kažem. Izvor ovih teških problema koje imamo je Srpska napredna stranka. Znači, mi moramo da ih smenimo. Nakon ovih... Znači, mi smo fokusirani na ispunjenje ovih zahteva. Ali ako oni neće da ispune to, mi ćemo ih, očistit ćemo ih sa političke scene. Kako? Znači, ja sam siguran, gledajte, Olja, njihov najveći strah od ovih protesta je u tome, a evo možete to vidjeti sada, govorili smo mi o tome i ranije, a sad imate i neku vrstu dokaza, crtino istraživanje o tome koliko ljudi koji glasaju za SNS podržava ove proteste, podržava baš ove zahteve, 20% ljudi. Znači, nešto se politički zemljotres se desio. Meni je žao što je ova tragedija je napravila da se on desi. To je nešto što mislim da je katastrofa za naše društvo. Ali je tako. To se desilo. Te stvari više ne možemo da vratimo. Ja bih voleo da možemo, ali ne možemo. I sada postavlja se pitanje da li će ova vlast shvatiti da nešto mora da se desi, ne zbog bilo čega drugog, nego da ne bi došlo do sličnih tragedija. Ili da bi smanjili rizik od njih. Ali ako ne razumeju, građani razumeju da nešto mora da se promeni. I ti građani, čak i oni koji možda nekako shvate da je SNS njima bio dobar u nekom trenutku, sada vide da je to greška. 40 godina istraživanja o kojima sam između ostalog i govorio u Skupštini pokazuju da izloženost ljudi nasilju sa televizijskih ekrana povećava mogućnost i porodičnog nasilja i krivičnih dela i svega drugoga što smo mogli da vidimo. Naravno, niko nije ovde, gledajte, ne mislimo mi da će time što se ukine frekvencija da se oduzme pištolj u osobi koja je ubila, ili razumete, ali povećavaju se rizici. Činimo ovo društvo, nekako normalizujemo nasilje. I da vam kažem, ne normalizujemo, nego ga glorifikujemo. Pa ja mislim, i zato vam kažem ovo za ljude koji
čak i iz SNS-a vide da nešto nije u redu. Pa nije normalno da u jednom društvu imate čoveka sa pištoljem da vodi program. Nije normalno da vam osuđeni kriminalac objašnjava kako ubiti čoveka. I evo najnovije stvari, kako se zove, oni objašnjavaju kako da tinejdžeri organizuju orgije, znači to se sad dešavalo ovih dana. Uprko svim ovim problemima i razgovoru. Tako da samo da se vratim i da, dakle, postoje direktna istraživanja 40 godina koje govore o tome da je to problem. Ali mi ne treba da padamo na to. Mi ne treba da dozvolimo to. I po meni, ja moram da kažem nešto sad, slažem se sa kolegom Aleksićem, zaista, mislim, ovi protesti su bili glas tih ljudi koji su bili zaista oštećeni od ovog režima. Mi smo na njima hteli da okupimo što šire da okupimo ljude, da se obratimo svima i onima koji su deo organizacije, onima koji nisu. Tim ljudima koji kažu ne treba opozicija, super, evo, dođite, neće. A oni koji juče smo ostali do kasno sa ljudima ispred da objasnimo svaki detalj koji su imali da pitaju. Dakle, mi sad ovde i još jedna dosta ovako pozitivna stvar. Očigledno je da radimo nešto dobro ako su ovo najveći protesti posle 5. oktobra. Ovo će trajati. Mi smo toga svesni. Ali u Crnoj Gori je trajalo koliko? 9 meseci. U Izraelu su pobedili sada. U Izraelu su pobedili 28 nedelja su ljudi protestovali. U Slovačkoj je borba trajala 9 meseci. Znači, ljudi, ja ne znam da li ima išta važnije od ovoga da radimo, osim toga da se borimo. Ali ja sam izuzetno optimističan kada vidim sa kojom lakoćom i sa kojom konstruktivnošću ovi ljudi sa kojima se ja politički imamo razlike, ali se osjećamo kao jedan deo jednog tima koji ide ka tome da dođe do ovih promena. Dakle, niste razgovarali o tome da se promeni model i da se neko od vas popne na binu. Mi razgovaramo o svemu. To niste stavili na dnevni red. O svemu razgovaramo. O svemu razgovaramo i o tome. Razgovaramo, znači, gledajte, pa dolaze do nas iste ta, i ovo sve što nas pitate nije to, to sve dolazi do nas. Mi se o svemu tome razgovaramo i nekako prosto smo procenili da bi više ljudi okupili na ovaj način, da bi prosto pomogli svima da mogu da nađu deo svog nezadovoljstva u ovome što je protest protiv nasilja sada. Jer tu ima različitih ideja, prosto ima različitih stavova koji su nama važni, uvažavamo ih, mislimo da su ispravni, mislimo da ljudi dolaze sa jednim mučnim osjećanjem u stomaku da kažu, bre, ovo ne može više ovako. I mi ne bežimo mi od toga da iznosimo svoje stavove i da se politički borimo za drugačiju Srbiju. Ali u ovom trenutku naša procena da je ovo najbolji način. Da li je blokada bila pametna potez? Blokada čega? Blokada pre 2 dana, blokada... To sam teo da isto da objasnim i hvala vam na tom pitanju. Super prilika. Dakle, mi ćemo sada uvesti neke, kažem koliko i to, koliko budemo mogli, neke drugačije vidove borbe. Može će biti ovakvih blokada i nekih drugih načina gde će manja grupa ljudi moći da uradi nešto što je pritisak na vlast. Po meni to je bio dobar korak, zbog toga što su ljudima se najavio sutrašnji protest i zbog toga što je na jedan način izvršen pritisak prosto na vlast blokadom ovog ne samo dela u Beogradu, već na nekoliko mesta i mislim da je to jedan od načina da se nekako prosto još jedan kanal komunikacije ostvari prema građanima i prema vlasti da moraju da ispune zahteve. Dakle, ovo što gospodin Aleksić kaže da je 15 puta pitao da kaže. Dakle, oni imaju naučene to message boksove, mantre, kako god hoćete to da zovete i nema tu sad, neće vam dati nikakav odgovor. Ja sam 7,5 sati govorio i pokušavao sam da objasnim, čitao sam koje su sve mere predložili srednjoškolci, koje su predložili Društvo za srpski jezik, koje mi predlažemo, koje različite političke partije. Uzeo sam iz govora različitih aktera političkih koji nisu moji iz moje partije, nego su i svih. Sve sam taksativno govorio i njihov odgovor je pa dobro, mi nismo čuli ni jednu meru. Znači, 7,5 sati sam govorio o tome. I ona kaže nije čula ni jednu meru. Ja ne mogu da vam opišem kako se ja osjećam kada to čujem. Ja se zaista teško, ne mogu da verujem da tako nešto može da kaže. Može da kaže to što ti pričaš Lazoviću, to ne valja ništa. To je sve katastrofa. I mi imamo bolje ideje i tako dalje. Ali da neko kaže, ja nisam čula ni jednu meru. Znači, to posle 7,5 sati. Pa to je meni neshvatljivo. To meni pokazuje da oni nemaju nikakvu ideju da bilo šta menjaju ovde, da oni jedino što žele jeste da ovo sve samo se što pre završi i kao što kaže Gašić u svom izveštaju, ovi događaji su proizveli uznemirenje javnosti, ali sistem je bezbedan. Citiram.
ove tragedije, to je to. Uznemirenje javnosti, to je ključ, ništa drugo. Kao što sam rekao, dakle, sve to, mi u svemu tome razmišljamo, nema tu ništa loše da se i o tome razgovara, ali mislim da to nije dobra ideja, prosto i nećemo je zastupati. Gledajte, to rasipanje i to, i kao što je Pavle rekao, dakle, neće otići problemi. Ako bude manji broj ljudi, problemi ostaju. Mislim, poenta je u tome da smo mi masovnost pokazali. Mi smo napravili više puta, neke od najvećih protesta u ovom društvu su se desili u zadnjih 9 nedelja. Bilo je u jednom trenutku priča da li je možda veći od onog 5. oktobra ili nije. Dakle, taj nivo je masovnosti ovog problema. Ovakve borbe traju, kao što se nekad desi da ima manji broj ljudi, tako će se desiti da ima veći broj ljudi, ali moram da vas podsjetim, 30 gradova u ovom trenutku protestuje. Cijela Srbija je na nogama. Blokade su bile i na prugama, i na putevima. Poenta je u tome da meni se čini da je veliki broj ljudi se u ovo uključio. Taj broj ljudi je zaista za poštovanje. Ja mislim da se time, da li će se rasuti, neće se rasuti, pa svi se naravno toga veoma plašimo. Dakle, svako ko radi nešto i čovek je, valjda se plaši neuspeha. Ali meni se čini da je ovo društvo nekako zrelo za promene. I one će sigurno doći. Jedino je pitanje kojom brzinom. I ja mislim da je na nama da animiramo ljude, da ih zamolimo, ove koje ste rekli da čekaju u blokadi za strpljenje, da im objasnimo važnost toga, da one koji možda ne razumeju baš zato što nemaju profesionalne i nezavisne medije, možda ne razumeju sve šta se dešava, da njima objasnimo. I nije to samo nešto što mi kao organizatori treba da radimo. U ovome smo svi zajedno. Ljudi treba to da rade. I apelujem na ljude da se uključuju to, da objasne svima u njihovom okruženju zašto je ovo važno i koliko je ova borba važna. Sa druge strane, još sam teo nešto da kažem o tome, o trajanju. Mi se svi nekako lako složimo da je režim Aleksandra Vučića neko ko je preuzeo svaku polugu ovog društva i da je nešto jako štetno što raspolaže velikom silom. Zato će biti teško, mi moramo da ih razvlastimo, moramo da tu silu prevladamo. I onda je važno uključivati ljude, važno je sa ljudima raditi, važno je razumeti da svaki put, svaki ovaj kilometar koji smo prešli je put do tog cilja. Ja iskreno verujem u to. Ne verujem u to da će se stvari desiti preko noći, ali su stvari ozbiljno krenule da se menjaju. I mislim da mi ono što vidimo u ovom trenutku jeste početak kraja, ili možda čak ne ni početak, nego već smo odmakli zato što su ljudi to pokazali. Ne zato što mi to kažemo, nego zato što to vidimo na licima ljudi kada sretnete nekoga na tom protestu ili bilo gde. Vi vidite njihovu odlučnost, vi vidite njihovu volju i nešto što nismo imali do sada, a to je zrelost, da se razume da je to jedan proces razvlašćivanja i da u tome ti ljudi, ti obični ljudi koji dođu na taj protest, oni imaju u tome svoj deo. Oni moraju biti deo toga. Jer ako ne budu deo toga, ne možemo da pobedimo. To je nešto što mi se čini da su ljudi razumeli. Najgore mi bi bilo da nema tog nekog dna na koje više možemo da padnemo pa da se dižemo gore, nego da se ono produbljuje, da može svaki put da bude sve gore i gore. Delim ovo osjećanje koje gospodin Aleksić ima da je ovo početak ili podmakli deo ovog režima, odnosno početak kraja, ali i uvek imam taj strah da oni mogu da učine nešto što bi moglo dodatno da produbi ovu tešku situaciju u društvu koju imamo i nekako od tih ljudi me ne bi čudilo da oni naprave neki novi haos u kome da bi sebe sačuvali, ali ne znam, imam utisak da nemamo pravo ni da se plašimo za neku ličnu bezbednost, niti da imamo pravo da to doživljavamo na neki drugi način, osim da prosto tu smo da učinimo promenu u ovom društvu opipljivom i vidljivom i da to što vi kažete sada, da ona ne traje beskonačno dugo, nego da se mora desiti sada. I ako mogu da citiram Pavlovu drugaricu Emiliju, zaista me to nekako... Devojka je govoreći na protestu rekla, ja živim, moj pola mog života je Vučićna vlast. Da. I kad tako gledate, onda nekako je malo drugačija perspektiva. Ja bih voleo da se nekako izborimo za te ljude, da im ne odu život u tome. Ima toliko ima više stvari u životu od ovoga što mi sada živimo ovde u Srbiji. Pa to je neverovatno, ruše nam se mostovi, putevi, prave puteve, oni se raspadaju. Ono katastrofa i neko sad to očekuje da ljudi budu zadovoljni tim. Ja mislim da ima mnogo više, moramo mnogo veće ambicije da imamo, ali eto, opet da kažem, zaista mi ovim ljudima kad se vidimo nekako tamo na tim trgu ili na ulici mi deluje da je vreme da se ovo menja. Moj najjači utisak je broj 1.
delimo ovo osjećanja koje je kolega Aleksić, ali teo bih da kažem nešto utisku možda, eto, koji nije na listi, a to je, u stvari možda je negde u ovom 8. sadržan, ali to je ona zastava. Čini mi se da ta zastava na najbolji način opisuje u stvari tačno to što oni rade, a to je da se kriju iza patriotizma, da se kriju iza Srbije, da se kriju iza nekako društva, a u stvari iza toga se krije jedan potpuno jasan finansijski interes da oni vladaju ovom zemljom da bi svoje džepove punili na prirodnim dobrima, na javnim dobrima, na toj, da bi kupovali svoje pozicije sa ovih 100 evra ovome ili onome, a mi sve samo idemo dublje i dublje i sve će biti teže da se izvučemo iz onoga u što nas guraju. I hteo sam ovoj gledateljki da odgovorim što mi je postavilo pitanje kako ćemo mi to vas kako ćemo mi njih da očistimo. Vidite, ja nemam nikakve sumnje u to. Ja sam potpuno siguran da su oni potpuna prošlost. I znate kako ćemo da ih pobedimo? Na tim nameštenim izborima ćemo da ih pobedimo. Pobedit ćemo ih i zato što imaju i Pink, i Happy, i Informer, sa svim tim što imaju, sa svom tom mašinerijom, ima da ih očistimo. Znači, vi ste sada nam rekli da ste vi spremni da izađete na izbore pod ovakvim uslovima. Očistit ćemo ih. Znači, snaga građana je veća od ove zle mašinerije koja je zauzela ovu zemlju. I ja sam siguran, ako vi to sad možda, znači, mnogi ljudi su pesimistični, apatični, nemaju možda vere, ali se to menja. To je nešto što nismo do sada imali. I ja sam zbog toga siguran u ovo što vam govorim. Znači, ja od Vučića ne očekujem da on napredi ništa u ovom društvu. On je najveća prepreka evrointegracijama, vladavini prava, slobodnim medijima i slobodnim izborima. Ali sam siguran, kao što smo u Beogradu imali 70.000 glasova više, da ćemo tako imati i u Srbiji i ne može me niko ubediti drugo, zato što to vidim na licima ovih ljudi.